smo nazvala savršen brak. Poslije kako Buda kaže, moj muž je jako pažljiv. 3 puta nedeljno me vodi na ručak. Ja ga samo spremim, on mi kaže, ajde izađi iz kuhinje, pojedi i ti malo. Popodne nikako ne spavamo zajedno. On spava sam na kauču u dnevnom, a ja brišem prašinu i perem sudove. Svakog mjeseca, čim dobije platu, kupujem i poklon. Uvijek dobijem deterđent za sudove, da se ne mučim da perem na suvo, i WC sanitar, da ne moram da trljam kadu i počice samo sa četkom i vodom. Zato svaki dan kažem se, koje si ti sreće, pa gdje nađe ovakvog čovjeka? Rođena sam u novembru, pa mi muž za svaki rođendan pokloni 4 metra drva i onda gleda kako uživam u poklonu dok ga unosim u polet. Dok uživamo kraj vatre u šporetu, ja odmah spomenem da bi za novu godinu volio da dobijem na poklon 2 tone uglja. Iako kipti od besa, uvijek se drži da me ne odalami, ali kaže, tek si jedan poklon otvorila, a već misliš na drugi. Ali takve smo mi žene, šta se tu može? On me kao dobar muž tela da držim dijetu kako bi dobro izgledala. Stavio je ključ na frižider, a ako napravim batake za ručak, on pojede sve, a meni duša moja ostavi samo krompir. Kad mu kaže, pa nisu nam djeca na dijeti i ostavim barem jedan batak, on mi kaže, neka, jesu, devojke su, moraju biti mršave. Takav je moj muž, moj pravi, moderni domaćin, koji vodi računa da mu žene i ćerke budu vikend. Ne znam da će se neki to poznati. Kad šetam u rovnom kućom, izgledamo kao zaljubljeni par, jer me on drži za ruku, lepo mi je zavrne da ne mogu ništa da pitam. On neće da se ja mučim, pa me svake noći istera iz spavaće sobe da ne bi morala da slušam njegovo hrkanje. Šta jeste, ne da mi da sama radim po kući, uvek natjera i moju majku da radimo zajedno. Nikad se ne kupa bez mene. Jednom mesečno fino me zamoli da mu ugrejem vodu, sipam mu kadu i onda da mu istrnem leđa. Uvijek plače ako ga šampon ujede za oči, ali šamar mi lupi samo ako ga baš jako peče. Ako budem dobra i ne ujeda ga nikako za oči, onda me pusti da se okupam u istoj vodi kad on izađe iz stane. Srce moje najveće. Eto, vidite, da je prava žena. Da je prava žena.